Dobrodošli u jedan dan u ordinaciji Cvejanović. Vodim vas kroz celu ordinaciju da vidite ko šta radi, pa ćete da nam pišete u komentarima šta da radimo u sledećem vlogu. A krećemo od Ane, vratili smo se sa raftinga, Anči je skočila sa koliko metara, Ana? Možda 7, 8, 9, tako nešto. I desilo se šta? I malo sam slomila kičmicu i pršlje. Malo samo, zato sada ima, ona hoda i ima savršeno telo i sa i bez midera. Ja se osjećam sjajno kada sam u ordinaciji Cvejanović. Ko će reći kada je sa porodicom prelepo je? Da. Idemo dalje da vidimo šta rade ostali. Da li da krenemo, Ana, od donjeg doma? Šta ti misliš? Od pulta. Molim vas, želim da upoznate našu novu koleginicu koja se zove isto kao ja, Andrea. Ćao, poz. Ona je sad u poslu, ali imaćete prilike da pričate i sa njom. Šta radiš? Evo, sada vadimo jedan zub. Da li želiš da budeš u našem vlogu? Ne, on čak ni ne progovara. Samo daje znake života. Ovde je ortodoncija, postavlja se, to jest ne postavlja se, mislim da je ovo kontrola fiksne proteze. Jeste, treba. Doktorka, molim vas na roze mikrofon, šta imate da izjavite? Prelepo. Idemo sada kod doktorke Anđele Stan. Ne tamo, nemoj tamo da ideš. Imamo kolegu Aleksu koji, kad god mu je neprijatno, crven je kao jabuka i ne može to da sakrije uopšte. Dakle, evo samo na mikrofon. Da, posle Anđela je najbolji radnik ovdje. Ko je Anđela? Aleksa? Ovo je tu, Aleksa je odlično, ne. Aleksa je odličan. Evo, Anđela, kaži nešto. To nema. Pa znam ja to, zašto je moj asistent, zato i najbolji. Pogledajte ovu reakciju. Stani, zacrvenio se. Ne, sam mi je drago, nije mi neprijatno. Kako se ti osjećaš? Prelep si, da. Ali volim da mu se to kaže. A ne, stvarno jeste, kao maneken izgleda. Ne znam kako da vam sad pokažem od glave do pete, ali je zauzet sa našom koleginicom. Vidjet ćete u nastavku videa. Ne, nego mene zanima kako se ti osjećaš kada te ljudi provole da ti je neprijatno ili da si se postideo? Pa ja ne mogu baš ni da sakrijem. A to? Da. Pa šta radiš onda? Pa ništa, prepustim se. Šta da radim? On je u stvari iskren. Duša. Mogu da slažem. Duša. Idemo sada kod njegove devojke. Oni idu mojim i Danielovim stopama. Očekujte svadbu sledeće godine. I evo je njegova buduća žena, Milica. Mico, jel pristaješ da se udaš za Aleks? Svaki dan. Ja sam rekla da idete mojim i Danielovim stopama i da je svadba otprilike sledeće godine. Nisam sigurna. Dobro, idemo dalje. Nas ovde ima mnogo ljudi, od nas ima ovde preko 20, tako da sada ćemo da se upoznamo, samo da otvorim vrata. Kada si glavni doktor, to izgleda ovako, kavica, Mica. Uživaš, a neko drugi nešto radi, šalimo se malo. Nije bilo lako da nauči svoje podanike da rade. Našu doktorku Anđelu. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? U salonu. Ja sam divno, trenutno sam na svom radnom mestu, nažalost ponedjeljkom radim, nemam slobodan dan. Kako je ovo tužno? Pa baš je tužno. Gore ćemo takođe imati 2 mostića na implantatima bočno i onda će naš pacijent dobiti jedan predivan osmeh. Tražimo muža za Anđelu. Anđela je neudata, pišite u komentarima vaše ponude. Da li vam se sviđa? Nimućan, a nemoćan, to nam treba. Samo da vam pokažem fotostudio. Ovde slikamo i snimamo uglavnom naše pacijente. Kako vam se čini? Čini mi se grmi, čini mi se seva. Imamo All on Six u donjoj vilici, ali je zanimljivo jer nemamo dovoljno mesa, pa smo morali sa gornje vilice da uzmemo meso, koje izgleda evo upravo ovako. Možda će da mi... Da, možda će da vas bluruje. Nema stabilnog implanta bez stabilnog mesa. Kako se on izražava? Ja imam recesiju na donjoj jedinici i moram ovo da radim, ali ja ovo ne smem, plašim se. Ozela mi je trenutno, moram da izađem iz ove ordinacije. I šefa nema na radnom mestu, iako je rekao da više neće da se bavi stomatologijom, ovo je verovatno poslednji dan da ugrađuje implante. Gle čuda, on radi. A moram ja ponekad da radim. Ovo je vlog, doktore. A, vlogić? Da. Dobar dan. Studio. Ponedeljak je moj dan, ja volim da radim ponedeljkom, molim vas, znači posle odmora preko vikenda, ja sam onda sve manje smanjujem, petak ne radim ništa. Petak je dan za rakiju. Ovde je All on Six samo u gornjoj vilici. Ulazimo u našu tehniku. Morate da vidite trepuškice od moje Brane. Znači, Brana izgleda kao Betty Boop. Betty Boop? Pogledajte vi kako je ona lepa.
Brano, šta radiš? Mojem. Evo ništa. Sad ću da postavim. Blejkica. Da je najjača osoba koju ste ikada vidjeli, koju ćete ikada vidjeti na svim društvenim mrežama. Nešto joj treba, ovo nikada nije rekla. Andreja, da nemaš možda... 100 evra. Ali ne na znanje, nego da mi daš. E pa da. I onda ćemo da postavljamo zube i onda to ide na probu. Znači radno. Radno. A ti, Minja, učiš? Ko je umro spasio? Ko je umro spasio? Tebi je najteže ovdje, da. Mi molimo da Minja dobije 10 iz oba predmeta, znači tehnologija materijala i... I 10 predmeta. iz svih predmeta, apel za profesore od naše dragi Minje da dobije 10 ili bar 9. Predmeti koje učiš, s koje godine su? Prva, druga, a treća sam. I ovdje isto, tako? Možete da ga fokusira. Ubio, pričam anđeli. Prvi glas ordinacije. I ljudi, to bi bilo to za naš prvi vlog sa novom kamerom. Pišite nam u komentarima šta bi voljeli da vam snimamo, koje teme i neke ideje. Ćao!